Da, 5000. 3. Ne, 4000, 4000. Jesu ovo moje? Ne, to su moje pare. Dobro, ja ću mogu ne možeš uzeti zato što brojim. A samo požuri, jer moram da stignem u prodavnicu, a i komentirat ću budžet sad. Od 90% kuće, da te sila prilika natjerala da s mnogim ljudima uopće imaš komunikaciju ili ovaj neki kontakt ili odnos, ali to ne znači da ti ima potpe mišljenje. Ne znam, nisam čuo nažalost šta si rekao ša, ali sam čuo da je dobio srednji budžet i nekako si se sa ša u mnogim situacijama solidirao što ne bi trebao jer je ša napravio upravo ono što se možda desilo i tebi. Pa ako osuđuješ to kod Gruje i kod Dalile, trebao biš i kod Ša, inače su dvostruki aršini. Nisam dvostruki aršini, ja sam Ša, pa mene njegov život ne interesuje. To šta je on imao sa svojom ženom i ostalo. Komentarišem njegovo trenutno funkcionisanje ovdje, ja se neću vratiti na njegovu ženu, jer ne znam šta je njegova žena radi. A zašto se kod Gruje osvrta na Grujnu ženu? Zato što je Gruja to uradio ovdje. Isto kao što i Gruja to uradio ovdje. Nisam bio u četvrtoj sezoni. To si mogu ti da komentarišeš, ja ne. Ja mogu da komentarišem sad ovdje vaše postupke i ono što se dešava. Ja ne mogu da mu kažem super. Ja ok, onda Dalila u šestoj sezoni više neće biti preljubnica i neće biti neko ko je razvalio brak ili osnovio zarad,
zaljubljenosti. To su joj komentarice u radu. Ja sam njemu rekao da ne podržavam to što uradio svoj ženi. Ok, shvaćam tvoju ideologiju, mnogi se kroz reality vode njom, ja ne. Za mene svako može me suditi po prošloj sezoni i svima onih što sam ja pokazao kako sam stupio na tu neku javnu scenu i posto medijski eksponiran. Tako da slobodno nosite mišljenja o meni i o prošloj sezoni i o ovoj sezoni, jer to sam ja. Nisam bio prošle godine Pero, a ove godine Đuro. Ja sam Filip i prošle i ove godine i shodno sa tim možete donesti mišljenje o meni. Da li bilo loše ili dobro, to je već na vama i na mojim postupcima. Smatram da o mnogo ljudi imaš drugačije mišljenje, čak mi je suludo i da je Tara dobila veliki budžet nakon svega što se između vas dvoje izdogađalo i ne možeš imati dobro mišljenje o Tari, shodno sa svim. A kako možeš, Dejane, kad si se zagrlio sa Ša i solidirao u ovim situacijama, vidiš šta mu radi. On je zamerio meni što sam njega izudarala, njemu je zamerio što je vređao mene. Rekao je da naš odnos nije normalan, da je bolestan i tako dalje. Meni je zamerio što se ponašam kao kabadahija, kao da nisam normalna. Mi smo imali ovde jedan konflikt u celoj toj priči, drugarstvu, druženju, imali smo jedan konflikt za koji smo se jedno drugom izvinili tri puta, sad četvrti put tokom podela pošla. Okej, mislim, evo da završim ovo, znam da ste svi gladni, želite ići u prodavnicu, da ne gušim, da ne davim. Za mene smatram da budžet nije bio dobro podijeljen, da bi ti podijelio ovaj budžet savršeno, da si bio prvi ili drugi tjedan vođa. Čak na konto jednog ili dva tjedna biš bolju analizu doneo ovim ljudima i bolje stvari, iskrenije i ispravnije. Da, to ne bi bilo realno. Da ne bi on bio realan u stvari. Rekao nego... A ti njemu da se nisu desile ovde neke stvari, on ne bi vidio komu dobro misli, komu dobro želi. Kareću bre, on to svojete, stranji budete, jer vidite mene njubo. Samo se, Irma, ja te molim, ja ću izaći radi tebe iz realizija. Ni radi Dejana, ni radi Dalile, ni radi Miće, radi nikog, ja ću radi tebe napustiti ovu zadrugu. I evo, kunem ti se majkom, možeš me razluditi. Stani, ženo, neartikulirana i bolesna. I luda. I daj, ko sjedi, Ana, sjediš pored nje. Svaki sastanak joj govori, to je ovaj sastanak, to je ovaj sastanak, to je ovaj sastanak. Kad bude porodični, radi ovo što radiš. Molim te, ili kad bude suđenje ili ne, neko drugo, sutra na žurci skakući, tako ili... Rekao prekare. Izuzev Marka, Sandre i nekih ljudi, shodno sa situacijom i tom silom prilika koja se njemu izdešavala, normalno da je promijenio mišljenje i zbližio se s tim ljudima. Ali to ne znači da o nekim ljudima koji su neutralni po njega u realitiju i za njegov odnos i njegovo ovdje bitisanje, se moraju govoriti neki šlageri koji se ne misle. To je moje mišljenje. Koje tačno, za koje ljude tačno? Za puno ljudi. Za 90% ove kuće. Evo, prvo o tebi mislim da nema dobro mišljenje. Evo, ne kad si mi... A bilo ko drugi da bi se javio, rekao bi i drugima. O kome nema lepo mišljenje? Pa evo, ja mislim da nemaš u 90% kuće. Imam. Ja sam rekao. Ja moram vama stupiti za par. Zato ti kaže, nemoj misli da je to lično, izuzev nas. Ja bih volio da ti mene komentiraš kad ja budem vođa. Onog trenutka, kad se meni desilo, šta mi se desilo? Ne postoji osoba ovde koja mi nije prišla. I koja me nije pitala kako. Dobro, to je u realityu, tako je. Evo, nebitno, ali sad u boli zub prišlo je 40 ljudi. Dobro. Ne znam, Mateja sad čepa, boli ga noga, 20 ljudi ti je sigurno danas pitala, ej, šta ti je ovo, ono, to je tako ovdje. A kad ti ozdravi noga, gledaš da ti slome ovdje kroz reality. Razumiješ što je tako kod nas. Ovdje, to je jednostavno, to smo mi, to je reality, to su kamere, to su mediji, to je narod, to su gledalci, mi smo takvi. Inače imamo te, što ti kaješ zola Balkanci, mi smo inače kao sentiš ljudi, razumiješ i ovo i oni zato i godinama kroz reality su ovaj plasmani pokazuju neke stvari, ali nebitno. Mislim po meni da budžet taj nije podijeljen onako kako biš ga ti inače podijelio i ljudima nisi rekao ono što zaista ti misliš. Ja te s druge strane mogu razumjeti ako ti kažeš ma jednostavno neću, hoću da ga podijelim ovako, ja sam prošao ovdje Golgotu, ja ne želim rasprave s ljudima, ne želim da kažem svoje mišljenje, hoću da mi je amplituda na nekom minimumu, da šešir nakrivo lula u usta, zaslužio sam to. Ja to poštujem i to treba da bude tako. Ja to govorim uvek. Ja sam rekao da ovdje nijednu temu, Mensur Milica ne komentarišem, Ša Tara ne komentarišem, Grujam ima ne komentarišem, jer nemam legitimitet, šta je da kažem tim ljudima? Ja koji sam se udario čašom u glavu... Ti nisi nikoga ostavio i prevario javno kao Ša. Ja ne želim da moje reči budu uzrok bilo čemu loše, jer znam kako su tuđe reči uticale na mene. Svaka reč
Svako je ovdje došao da se bori za sebe, da zaradi neki dinar. Niko nije odušao zato što mu je napolju sjajno i bajno. Ja na početku sam ovdje sekao sve zato što me nije interesovalo ko se kako to posjeća, kao što sam i za Janjiš ono rekao. Dok posle ja nisam doživao sve najgore moguće. Onda kad sam malo mučnio glavom, vidim da to nije normalno. Da nije normalno da ja mislim da mi svi ljudi žele zlo, da ja ovdje nemam prijatelja, da sam ja ostao u jednom trenutku sam. Da ja sad ovdje ustanem i da ja ovdje nekog šta, da bi ja nekog pokazao. Ne, ne, nisam ne razumio što ovo čovjek. Ja nemam potrebe se raditi, da mi okay, ja to shvaćam, šta su za mene. Goruće teme koje su bile, ovdje sam prokomentarisao. Dobro, za mene su poslu pjačini da šta razumiješ i šta zagrliš, a da grunju kutiš. To su za mene dvostru. Čovjeka dva koja su mislim sva napraviti, šta i goru. Ja sam ša zagrljeno, zato što ono kako on predstavlja tu nekako... Znam, izvini, odmah se prekino, znam šta ćeš reći, ali Gruja je doživio isto od mime, slično slično što ša od tada. Gruja je sad napravio sranje. Gruja ću drugačije komentarisati kada bi se našao sljedeći put. Okay. Ša je neko ko je pričao o emocijama koje ja ne mogu da objasnim ljudima. Ja sam se nekada saosjećao sa tim. Ne mogu da objasnim ljudima zašto sam bio u tim trenucima nenormalno ni psihopata. Onda je došao šako i ispričao priče gdje sam vidio da nisam jedini. Što Miki kaže, došao neko hoće da me opere. U tim nekim emotivnim stvarima. Sve bi ja razumio da ti za 5 mjeseci nisi promijenio. Gruju komentarišem zato što dođu u garderobe da mi ispira mozak. Ja mu kažem, imaš mene kao primjer, kako se tvoja žena kući osjeća. I onda on hoće se popravi da ovo dono, onda dođe ide i skače na mimu i grli se i mazi se, pa stavlja posteljinu pa vadi, pa onda pa kači sliku. Ali nisam to što ti radi. Iste te ljude si od sebe odbacivo pa ih prihvaćao, pa ih prilazio, pa ih odlazio. Stoji razlika, ja nisam to radio zaradi, da bi mene neko čuo. On je dolazio da priča sa mnom da bi to izašlo, kao što je bio rekao. Što je bio rekao? Što si ti pričao sa Sandrom, Markom i njima, pa si ih onda odbacio od sebe? Što si mi odbacio? Pa i on sam došao. Što sam dolazio u konflikt zbog toga što su morali da se raspravili s njom. Zbog toga. Ne bi ulazio mi u jače sukobe. U tom trenutku ja sam mislio da to ispravno. Na kraju je to ispala moja najveća životna greška koju se mogu uraditi u ovom realitiju. Da ljudi koji su se požrtvovali za mene, da im ja okrenem leđa, zbog koga, zbog nekog hoće da piša. Ja sam to i tad govorio. Što je Gruja išao u rehab kod Mikija? Šta, Miki mu je dobar? Šta je teo da priča s Mikijom za kamera? Ne, zajebavati. Dobro, jasno, završi. Više ti nukloš koji te babi i žabe. Mića. Tu su moje i tvoje, jel? Rekao si 4000 tvoje, mojih je 9. Koliko ti je spisa košta? 8 i nešto, 8530. Ne, ja razumem, ja znam što si ti, i to jeste tako bilo. Zadnji put sam ti dao zato što nisam s vama da budeš samim tvoj nekoj nevezano pre se. Pošao zapravo sebe, a ne vjeru što veđa sam zadao. I put sam ti, ti to ne znao mali budeš zato što sam ušao u vezu sa Dalinom kada je za mene bila samobistvo, razočarenje svih ljudi koji su bili u skrbi kada ne znaš i sada ostane doma. I tako, znači, svaki put kad sam doma budeš ti se nešto uradio, što živim nisam ja slavno, što je to nikada ništa, nisu nikada, samo se pokoja. Jeste, ne, ja razumijem to što si ti dao, ja se slažem sa ti. To jeste bilo tako. Nego ja kažem, krivo mi je da si baš pet puta. A to se tiče, okej. Nula me najviše pogodila. Uvijek ću tu na prvi kani kada si ti upravi, kada smakam da treba bude. Tako da, uradio sada pravu stvar, treba da se maniš i da vide i sada, da je što meni komentariše. I samo sada bi kažem jednu stvar koja meni izazvala kao sumnju. Ti si spomenuo sada to da je sad dao Čaštav da nisu u pitanju sad da li jedan ti bi znamio i tekako svoje djene što uzela Čaštav su odlični. Tako da nisi prema nekim stvarima cijelo svima tista ponavlja. Da nije bila, dobila samo, da nije u pitanju da li je sad ti bi njoj znamio što uzela Čaštav odlični. Znači ovako se vas sviđe na priču da se mi tvoje spodne tako. Ne, zato što on pričao, nego je on pričao o komunikaciji. Ja bi prvo zamjerio mojoj djevojci, što uzma Čačkavcu od nekoga s kim je bila u vezi, a ne nekome što je za Čačkavcu. Ja ću vam samo opet reći na tu temu. Razumijem totalno. Ajde, pokušaj da opravdaš. Bude tu sa
Pokušaj da opravdaš, molim te. Ja ću vam reći na ovu temu. Ja kada je Dejan bio sa Dalilom, kad je imao rasprave, lomove, tuče, totalno sam te... Ja sam te svatio. Čak se i plaćam. Da ti budem iskren. Kad su imali oni i Dalila, nakon mog odnosa s Dalilom, i rasprave, i svađe, i ne znam ti ja šta, lomilo se ovdje, bacalo se, nosilo se, izlazilo se, ne znam šta se radilo, ja nisam komentirao, ja sam se sklanjao. Sada isto tako u odnosu sa Sandrom, ne znam da li njih dvoje doživljavaju bilo kakav vid provokacije s moje strane ili indirektno priče da govorim o njima. Da, spomenuo sam malo prije kad je bio Janjuš u onoj situaciji, ali direktno za stolom jasno i glasno. Indirektno, ni direktno, ni bilo kako, na bilo koji način. Isto i kada je bila situacija s Dalilom, nisam radio to na neki način, možda prvih par dana jesam, kasnije sam se ustao, rekao sam, najljepša mi je, prvo sam to rekao kasnije, zaljubljen sam, sviđa mi se, imam pravo da se borim za nju i tako dalje i tako bliže. Ja ne prezam ono što želim, ja se za to borim, idem napred, kažem ovdje jasno i glasno, muljam i petkam jedino kad sam u tim ljubavnim odnosima, kad nešto želim prikrit, kad nešto ne želim i kad sam za nešto spreman, kažem onako kako jesam. Ja njih neću ih provocirat, svađuju. Ja mogu sad reći, Dejan dok se ljubi sa Aleksandrom gleda u Dalilu. Dejan pogleda u Dalilu 100 puta dnevno. Dejan ovo, Dejan ono ili Aleksandra. Ja to neću raditi. Sad karikiram. Ja to neću raditi. To nek drugi rade. Ja se s tim stvarima ne bavim. Ja kad imam nešto protiv, ja kažem direktno. Indirektno, puno ljudi ovdje u meni radi takve stvari. Da li je čačkalica u pitanju, da li je moje uvrede prema Dalili, moj odnos s Dalilom, da li je Dalilin sa mnom, to radi. Ja ću dopustiti, dozvoliti onome za koga ja smatram da to može da radi. Njemu dopuštam i puštam i zamjeram Dalili zato što smatram da on oštećena strana i da ima negdje pravo za takve stvari. I zato želim pustiti on iz vodu, okej, ajde, od mene je ljudski i korektno da za takve stvari ne skačem i prešutim. Njoj zamjeram da na to, ali opet da je u redu s njegove strane nije, ali ne prema meni ili prema njoj, nego prema samom sebi. Jer sebi šteti sa time i ljudima koji su oko njega. Ja ću samo da kažem što se tiče te patkovice Aleksandre. Kada sam išao kod Karića da se šiša, mislim prvi put, on je teo rekao ajde da to šišam Filipovom mašinicom. Jer sam rekao ne pada mi na pamet. On je rekao Đura da mašinica čupa, ja sam rekao neka čupa, neću se šišam sa tom mašinicom. Svako ima pravo na svoje postupke, na svoje greške, da li će nešto ili neće. To na meni nije. Svako odgovara za svoje. Ja, da li ću zameriti ili ne, to je na meni. Da li ću zameriti ovdje ili u krevetu ili neću zameriti. Ili puštam da se ide iz greške u grešku, neka ta greška odvede na drugu stranu. Čamac i pali se motor. Tako da ja u odnosu, iz onoga iz čega sam izašao i šta se meni desilo, skroz sam drugačiji sad. Nikom ne stavljam okove, niko neće nositi na očar, izvolite. Slobodno, široko polje, pa ko greši, neka greši, ko zbati na vidu. Da je završila za njega čačkalicu, nego s Janjušom pričao o analnom otvoru. Čačkalica se sjetio u ladnici i dao tebi mahina. Nisam, vjeruj mi da nisam išao za ja nju, kad sam trebao da gledam kao partnera, ženu, ljubav, nisam. Kad je, sjećaš se što mi je 10 mjeseci letala ovdje lumpovala. I napolje. Napolje mi došla na foru. Na foru, nego neću da pričam. Mi priča napolje Ivana Marinković koja je bila tada tu. Tako, i ona ima pravo da mi zamjeri, samo se, okej, kad malo bolje promislim, glupost, ali može se zamjeriti. Nije sad flaša kako sam mi stavio. Da, ali samo na drugačiji način. Ja ne pričam ništa, pa ja ne spomenu ni za što da ne mene. On je nas kroz budžet 20% spomenu. Indirektno. On to pakira i od vas, i od ovih, i od onih. Ja to prihvaćam, okej, ne. Ne želim da ona to radi. Da nije nerealno, da Dejan koji nije imao muhi u letu, dobro mišljenje, sad u 97% kuće. Mi smo ok, komunikaciju korektno, ti si mi super, ti si mi dobar, ti si mi solosan. Najbolje, ti misliš sve najgore od 97% kuće.
to ne ulazim iskreno. Ja ništa više nisam očekivao, to se podrazumeva. Ove što se tiče rupe, da, mogu bi da bacim svakog u rupu, ali po zasluzi. Ovako drugačije ne, nemam potrebe za time. Što tiče te garderobe, ja sam samo što ovako dao, nikad nikom to nisam prebacio, ja nikom ne uzimam, nemam potrebe da uzimam sasvim dovoljno. Ali zasmetalo mi je kad je on priča iza leđa kao fake, a uzima da nosi. I to i ono kad sam zamerio sam u poklon koji sam mu dao, ja patite nikad nisam spomenuo sam mu dao, ali to bilo za drugovizni, kad je ono ponudio čokoladicu sam rekao ne da to se jedna, taj klik stvarno ne ide na gorče. To, preći si dobio patike na poklon. E jedino, to sam mi zamerio isto. Ljudi, trebamo ići u prodavnicu, vi o Banetu Čolaku pričate, ko izašao pred mjesec dana. Ovo je, brate, nešto lično, ja to nisam čuo što mi je dečko rekao. A, izvini. I tako da... Nosi direktan kompleks, ne, pusti Čolaka i tenisit. Više od toga, sponirili su me to, ako smo mi drugari, ja ne trebam da stojim stolom da iznosim, nego ti kažem nastavno. Ja isto šar, mi je drug, ja nikad ovdje ga ne bi napravio za bilo šta. Kako ste vi stigli tako dobro? Ja mu nešto zamerim, nećemo nastavno, nikad za trnim stolom. To je taj komentar i tako se nastavim, tako da sam. To je to. Ovo mi pokaj još jedno dobro što govora. Lega doma ste najbolji. Oni se znaju s polja, jebate ista godišta. Ovdje i sad kad sam prošli utro klupo one sakcije, ti su mi prvi došli cigarete. Tako da, ja imamo ovu komunikaciju od prvog dana, uvijek se čuje ono što smo imali, imali smo, to je to. Da, da. Naši gruje. Evo, prvo se sjeća se lopu na fondove budžeta. A svaki budžet komentira. Da su preerano male budžete, da su ti ostali 5, 6 ili 7 srednjih budžeta, gdje nisi znao ko ti ostao ljudi, ovaj kome treba da daš. 6.15. Pa si dao i naravno svako od nas može da nađe mišljenje i za mali budžet, za srednji i za velik, da da obrazloženje. Mnogi su ovde i najbližim ljudima davali male budžete za obrazloženje da vide kako će da reaguje i ostalo. Tako da mogu si naravno da navedeš te razlike koje si navedeš za te srednje budžete. Smatram da ne bi se odrela podela tako, da nisi prerano i kuto malo. Što se tiče podele, sam sveše prerano i uvijek tako. Zato što mi nismo nešto bliski, niti imamo neku komunikaciju. Demantovao bi samo dve stvari, pošto si rekao što se tiče mene, da ja sam gledao neki kadar s tobom, prvo to veze s Moskvom nema. Zato što si sam rekao da sam u prolazu, kad sam se vidio u garderoberu, tebi pitao za mišljenje. Ja da sam teo bilo kakav kad ja bi i nekad bar seo s tobom, seo s garderober na stolicu 4 puta. Dva ili tri puta sam te pitao i to kad si ti bio u fazi odvikavanja, da kažem, od Talibu. Jer smo bili na neki način isto i što je... Ja sam droga. Žuto, žuto. Heroin. Guru, ja mislim, ako je u rehabilitaciji da su svi... Gru, ja mislim ako je on na rehabilitaciji da se svi naočekavaju. I nabiju. I Maramicu treba u ključanicu zabiju. Zraka nema tijela. I ovdje vidim, hladno, ovdje se ovako mi je popalim. Da Lili niti caru, koji su također glavna tema, da pričamo bilo čemu. Ćao, Gruja. Pripitajte ga nešto za Mimu, odmah će sjesti. I da, da te imam se, to je bilo ranije, ja sam otvoren, ustao i pričao o tom poroku. Njemu kod da je teško što sad nema da skupi da vrati te dugove, što dobio mali budžet. Žena mu, zamisli kaj, vidi, tako bi ga prebio. Kako pa sad čovjek je došao u rijaliti, ostavio ženu, a ženi je ostavio... Ne, ja ne smala pustim u tom komentaru, što mi udarit ću. Ženu je ostavio da mu plaća kredit. Zamisli koji je to babak. Zamisli koja je to babuča. Žena mu kredit plaća, ono... Meni se kako interesuju, ja da se borim sa 10 muškaraca... Jeničarka, evo je, da ide prvo u radnju. Ajde, Dušanka, dobro je, prva ćeš biti. Dušanka je bila jedna u osnovnoj čistačica kod mene. Pa ne znate ni ko će ići, ni ko iđe u... Da, da, da. Sve po spisku da mi uzmeš ako budeš išao. Može, kare pova. Pare od hemije ne koristim za dodatke.
Ali samo je gledam. Mene lično što je potrebno. Ne sa mnom. Ti to znaš? A nema šta. Znađi obre. Nada ne može da je to... Znaš da mogu, nego nekad... Neću. Ne vodi niče. Pošli da uzimo od budžeta po 500 dinara, više hemiju ne kupujem. Šta meni treba, ja dokladim svojim šamponom.